moje takmičarske love za ovu sezonu, koje sam sačuvao oko 40 golubova, što do sada nisam imao u tom broju. Uvijek sam imao 20-25 terača i sa njima pravio vrhunske rezultate. Za ovu godinu sam ostavio 40 takmičarskih golubova, koji su svi genetski isti, znači svi su ostavljeni iz leta, svi su naučeni, isterani i ostavljeni za ovu sezonu. Ovu sezonu preferiram da namestim rezultat za Savez Srbije seniorski, pošto mi je najveća želja da ostavim taj baš dominantan i dobar rezultat za Savez Srbije. Pošto mi je Savez Srbije seniora želja da napravim jedan vrhunski rezultat, zato što mi se sve ostvarilo do sada, što se tiče takmičarskog dela u opštini, regionu, kupu prvaka, juniora, seniora, Srbije, sem za Srbije seniora. Znači, to mi je sada prioritet ove godine i sve ću dati da ove godine napravim izuzetno veliki vrhunski rezultat za Savez Srbije. Kao što je meni Srbija junior i tako je njemu Srbija senior. Da, tako će i meni Srbija senior. Dogovorili ste se o podeli. Dogovorili smo se ove godine šta će, ko za čega da se takmiči, na čega će staviti veći akcenat. Znači, Darko ima ove godine 40 terača, tako i ja. Odvojili smo takmičarskog delu i njegov i moji, a s tim što ja imam način pripreme koji neću menjati, mogu samo da ga usavršim malo, ali da menjati što tiče taktike pripreme neću, tehnike. Darko je malo tu možda usavršio, malo više ide napred, malo brže nego ja. On je sad ušao recimo neku tehniku pripreme što se meni izuzetno svidjela prošle godine o zadnjoj nedelji. Hoću da pričam zadnja nedelja takmičenja, gdje sam ja malo standardno radio. Darko je sad promenio taj način pripreme te zadnjih nedelju dana i to se pokazalo možda još i mnogo bolje nego što sam ja radio. Tako da sam mu priznao da je to možda bolji način i da su nam se golubi mnogo bolje ponašali i mnogo bolje leteli nego prethodnih par godina. Zato i kažem da će ove godine biti možda i presudna što se tiče mog golubarstva i mene. Uvek sam želeo da se takmičim, da kažem, u tom juniorskom što sam uradio. Mislim da je sa moje strane dovoljno urađeno, mada još želim da napravim koji rezultat juniorski, ali bi taj juniorski deo prepustio Darku i Taletu, pošto su oni malo mlađi i mislim da je njima sada i budućnost tih juniora. A ja želim eto još samo taj rezultat u tom seniorskom, pa mislim da ću polako, najvratnije da se povlačim što se tiče tih velikih takmičenja, možda pustim 2 utakmice 3 godišnje, sada više idem i spremam golubove, a želeo bih da malo i Darku da prepustim ovo što se tiče golubarstva. Uslove imaju, kako vidite, izuzetne, hranu i preparate i ovo sve će dobiti sad od početka sezone, znači sad sve čupanja ulažemo dosta, koliko god možemo, imamo mogućnosti, mi to ulažemo, Darko malo više, ja malo manje, ali mislim da će to ove godine doneti baš i uspeha i da će se ostvariti ona želja koju sam ja želeo. Ovo je moj priplod, znači koji se sastoji od 8 pari golubova iz leta. Svi su genetski zastupljeni, znači ono što sam rekao, imaju sami 10, Vodenov, Liska, X-a, znači svi su golubovi koji su meni bili dragi što se tiče takmičenja. Prošle godine sam ostavio par golubova iz leta koji su mi bili najdraži, to je Mavijan Ćopa koji je imao 6 do sada 7 dvocifrenih i prošle godine letao Zlatnu Alku za region 14,57. Znači, ostavlja on jedna Mavijanka Bulja, ako što videli kod Darka Gorenog Špicastog, tako i ona letela iz leta, koja je par puta, znači, letela preko 15-16 časova. Takođe su ovde ostavljeni i golubovi iz prethodnih godina, to je Mavijan Trojka preko 40, kao što ima kod Darka, koji leti isto 7 dvocifrenih rezultata, bio je ekstremno dobar golub i kojeg bi je Darko nagovorio da ostavim, jer to je bio njemu izuzetno drag golub kao letač. Nikada grešku nije napravio, letao zadnji put 14,47. Znači, golub koji nije pravio greške, otac mu je bio
Otac mu je bio golub koji je leteo 13-15 kao junior, on je leteo 13-15, znači svi su golubi leteli izuzetno kvalitetno. Tu su golubi, znači, preko desetke, 3 goluba, znači taj par je kod Radeta Stokića, to su Crne Alke, to su izuzetno dominantni, izuzetno kvalitetni golubi za rad. Te dve juniorke su bile najbolje juniorke Hrvatske, a njihov brat je 3 godine leteo i još 3 brata leteo svi dvocifreno. Znači to su golubovi koji su preko desetke, koji je najpoznatiji sad trenutno u Srbiji, koji ostavljaju mnogo golubova preko 14 časova i koji su izuzetno dobri golubi i izuzetno dužinski golubi dobri. A za prošlu godinu sam ostavio i 2 juniorke, opet jednu juniorku od 40-ice Darkovog, koja je izuzetno letela kružno lepo i koja se meni dopala, i koja je dužinski letela, da, i koja se meni dopala, jednu malu crnu preko matore, preko desetke. Znači, zastupili su golubi svih linija, tako da sam sada formirao 7-8 pari priplodnih goluba koji su samo ekstremno leteli kao letači. Znači, mene zadovoljili, leteli ne samo jedne godine, nego su leteli više godina i zaslužili. A hteo bih posebno da napomenem ovog ćelavog Mavjana, koji je, evo je golub u sredini, izuzetno eksterno lep golub. To je taj golub što mi Darko poklonio za rođendan, kad sam ja njemu debelog, znači koji mi je sad trenutno ljubimac u kavezu, pored Buljave. Znači, taj golub je letao 5 puta, nije mu nešto sreće sa rezultatima, imao svega 3 rezultata dvocifrena, ali je leteo mnogo jače i kao junior se istakao tako što je 5 puta sišao posle 7 uveče za nas. Znači, kad god je bio pušten, bio je, sletao je posle 7 uveče i tu nam je zapao za srce i Zlatko postao ljubimac u mom delu kaveza. Ovo je taj Mavjan Trojka koji je sad jurio ovu najbolju juniorku pre 2 godine. Znači, to su samo juniorke, su najbolje ostavljene kao juniorke, izleta to tako i praktikuju, znači ženke ostavljene kao juniorke najbolje, a mužjake ostavljene kao seniore. Po neku seniorku ostavljene kao što je Bulja, koja je izuzetno ekstremni golub. Znači, eto, to su 7 pari izleta, svi isti, svi ekstremno doterani golubi, što kažem, volim da ih ostavim, da znam, da sam siguran u njih. Tako, ovo je ženka koja je od uvodenog ćerka Iliskova, to je od Bate iz Niša, koji je, evo i sada, Bate je napravio duplu šampionsku u Nišu, znači jedan od besmitnih takmičara koji je sad tek u usponu, mislim da će tek biti narednih godina još opasniji, kod njega je u Bodeni, koji ostaje preko 30 dvocifrenih, sin 84-ke poznatog, špilerastog, a ona je najbolje letela za Savez Srbije juniorka, isto je bila, koju mi Bata poklonio. Znači, kad sam bio kod njega spremao golove. Izuzetno ptica i prvi konkurent da pređe na tavan. Da, to se neće desiti, naravno. Hoću da kažem da, recimo, eto, sve su ekstremni golubi ostavljeni za dalje rad. Ovo je Mavjan Crvena Alka, koji je izveden i otac i majka, to je dupla desetka, majka parena na 21. Evo vidite, ovo je moj priplod, malo pre sam nešto pričao o njima, da su odvojeni golubovi selektirani, to znači sad, evo, to su golubove koji čine moj priplod, imam 8 pari golubova, neki leže na mlade, počisto se izvode, tako da, kao što vidite, ekstremno su izuzetno lepi, lepog perija, ženke su mi uvek dominantnije od mužjaka i gledam uvek ženka bude golub koja ne pravi greške, znači koje je izuzetno brze, znači ženke su izuzetno brze za vis i izuzetno spakovane, fine ženkice doterane, takve ženke i ostave. Mužjaci su malo jači, oni su ekstremno lepši i malo drugačijeg tipa. Znači, pare se svi među sobom, polubraća, polusestre, tako je parim godinama i to bi se najbolje pokazalo. Znači, rekao sam, to su ženke koje su ekstremno najbolje letele 2-3 sezone. Ove godine sam ostio 2 ženke, najbolje juniorke, tako sam prošle godine i najbolje mužjaka ostio i pretprošle 2 najbolje mužjaka. Ovo su vaši prijatelji, drugari, golubari. Zlatko, možeš da ih predstaviš? Kao što sam rekao u prethodnom izgledu, možda smo pričali, Darko i ja, ovdje su sada sa nama naši dragi prijatelji, tu je Tale Taski Željko, kojeg sam malo
pohvalio ovih prethodnih priče. Znači, ta saradnja je počela još 2010. kada je Darko počeo da golubari i kada je i Željko je relativno mlad golubar, ali vrlo perspektivni i uspešni golubari. Biće izuzetno, ja mislim, izuzetno dobri takmičari u narednim sezonama, jer vidim da se lepo sarađuje, lepo razmenju iskustva što se tiče i takmičarskog, a i stvaranja novih priplodnih golubova. Razmenjuju iskustva, razmenjuju golubove i vidim da se to radi dobro. Znači, razmenili su do sada par golubova, eto Darko može da kaže, da ja ne pričam o njegovo ime, i koji su ja mogu da kažem samo što sam ja video, da je izuzetno zdrava i dobra saradnja i da je recimo tu par golubova leto izuzetno kvalitetno, i čak mislim da će to biti možda sve bolje u narednim sezonama. Tale mi je alkirao nekoliko mladi, 2 puta po 5 komada, čini mi se, od koga su se 2 vrhunski izdvojila, koje su leteli sve utakmice i koje sam ostavio u pripludu i koje ćete videti gore, koje imaju po 3, 4, 5 rezultata i sa kojima sam vrhunski zadovoljan. I takođe su bile 2 ženke koje sam imao na parenje, koje su takođe dali mlade, kao što ste vidjeli onog mog što ga ja zovem Lep, i njegova majka je takođe iz naše saradnje, on je leteo 14,5 sati zvanično za prvenstvo Srbije senior. Evo ovako, ovo su neki golubovi iz naše saradnje koje bih ja izdvojio da prikažem. Ovog goluba smo već prikazivali, tako da o njemu nećemo pričati puno, to je golub, taj moj Lepi, koji ima najduži rezultat 14:30 za prvenstvo Srbije iz naše kombinacije Taletova ženka, naš mužjak. A ovo su 2 goluba koja mi je Tale alkirao, od tih nekoliko koje mi je alkirao, koji su se baš izdvojili, i ovo su 2 goluba. Ovo je bila jedna od najboljih juniorka 2012. godine i koju sam povukao u priplod i koja ima 2 juniorska. I već je izvukao prošle godine mlade i sa Karoljinom od matore Crne majke sestre desetke, koji su se i dalje pokazali vrhunski i već su njeni pilići leteli za Njene 2 ćerke su letele ove godine za juniorski rezultat sa jednim našim mužjakom. Znači, eto, to je takođe kombinacija naša i Taletova, njegova ženka koja je već i letela kod mene sa našim mužjakom su leteli utakmice, a ovo je takođe jedan tekirić od Taleta, meni jako drag golub, zbog toga što golub je nepogrešiv i svaku utakmicu koju sam ga puštao, on je leteo od 11 do 13 i nešto časova, mislim da mu je najveći rezultat. Ima jedan juniorski, leteo je prošle sezone 4 utakmice, 4 rezultata od 11 do 13 sati i ima taj juniorski jedan od 7-8 časova, ne znam tačno. Tako da je to što sam ja rekao da se njihova saradnja jako lepo nastavlja i mislim da sa daljim radom, kao što sam rekao da su razmenili sada pre nedelju dana 2 izuzetne ženke, Darko njemu dao ženku vrhunsku, Tale njemu dao vrhunsku ženku, samo tako može se postići vrhunski uspjesi i vrhunski rezultati. Znači, dostići neki sam vrh u golubarstvu je saradnja, razmenjivanje iskustava kako u takmičenju, tako i u priplodu i u golubovima. Ne treba biti sebičan, ako si drugar daš najbolje, i uzmeš najbolje. Znači, to je kod njih zdravo za sada i ja mislim da će tek u budućnosti u narednim godinama, kao što sam rekao, njih dvoje dominirati i mislim da njihova perspektiva tek predstoji. Ja mislim da će, kao Tale do sada već napravio mnogo više rezultata od Darka, pošto je Darko još 3 godine tek u golubarstvu, Tale recimo prošle godine napravio 8 rezultata vrhunskih i Darko je napravio 4 ili 5, znači šampionske kategorije su tu, znači sve je u njihovim rukama, samo da nastave ovako, moja želja da nastave ovako, ja ću im pomoći koliko mogu, mada ja kažem ove godine mi je još prioritet taj Savez Srbije seniora, a Darku Savez Srbije juniora i mislim da smo kao društvo koje je predsjednik Tale, jedno od najperspektivnijih društava 397 koje dominira izuzetno saradnjom i druženjem, razminjava iskustava, ali meni je posebno drago što Tale i Darko... Da, pre svega bih želeli da pohvalimo naš klub 397 koji funkcioniše bez mislim, trenutno, bez neke skromnosti, kažem, trenutno možda i najbolji takmičari Pančeva u tom društvu. To će se dokazati ove sezone. Eto, to je, ja mislim, jedno od prioriteta koje želim da kažem i mislim da je moje srce puno kad vidim ovako lepo da radi i to i mislim da će tek u budućnosti biti ono pravo. Mogu bih da kažem na sve ovo što su Darko i Zlatko rekli,
da mi je izuzetno drago što su kod mene oboje u klubu, što provlači jednu zdravu saradnju između nas. Darko je momak koji isto golubari jako kratko kao ja golubarim od 2008. godine. Trudim se da dođem do jako kvalitetnih ptica. Darko mi je jako drag dečko, nesebično pomažemo jedan drugom, sarađujemo. Želio bih da zahvalim i Zlatku na stvaranju mnogo jake linije goluba koje se proteže duž cijele Srbije. Htjeli to neki da priznaju ili ne, to je tako. Htio bih da se zahvalim i gospodinu Stanković Ivanu Ici iz Niša i mom prijatelju Vladi Jagodincu koji mi je omogućio poznanstvo sa Icom, a od Ice sam na poklon, znači ne kupovinom nego na poklon dobio neke izuzetne, znači kvalitetne golubove koji sada datiraju u mom kavezu i koji dominiraju kroz letove, a opet ti golubovi su i kod Ice zahvaljujući Zlatku Jovanovu, odnosno Zlatku zvanom Pegavi. Znači, hoću da kažem da nam je stvorio, da je nama mnogo lakše nego što njemu bilo, da je stvorio jedno zdravo podnožje goluba s kojima je mnogo lako raditi, koji su mnogo zahvalni, gde je veliki procenat kvalitetnih grla izlazi iz nekih parova, tako da to je otprilike to šta imam da kažem u vezi celog našeg golubarstva. Klub 397 je mlad klub ovde u Pančevu. Osnovali smo ga ja i moj prijatelj Ilić Bogdan Džane, koji je isto član tog kluba, koji je veliki takmičar. Ceo klub funkcioniše besprekorno, vlada sloga, napredujemo, trenutno smo spakovani, znači sa dosta jakih takmičara ima i tek će to da izađe u prvom planu. To je recimo nešto što bi ja imao da kažem. Ja bih još hteo samo da se nadovežem, sve što je Tale rekao, meni je drago što ovo čujem i što je on danas sa nama i što je Darko tu pored nas i da se ne ponavljam, znači želeo bih da to tako i bude i mislim da će ovaj naš klub i nastaviti tradicijom najboljeg kluba u Pančevu. I želeo bih da samo još ne zaboravim da pozdravim sve moje prijatelje, tako bi Icu pozdravio, jer je Ica od mene uzeo najkvalitetnije ptice, to slobodno da kažem u Srbiji, tih 5-6 pari koji su bili, i nesebičan je čovjek, izuzetno korektan je i fair. Znači, te ptice je sačuvao i evo vidite, kako vidite, čujete, on je Taletu poklonio neke ptice koji su izuzetno značajni i koji su izuzetno kvalitetni i koji se sad kod Taleta recimo već pokazali u daljem radu i kao juniori, a vidjet ćemo ove godine i kao seniori. Znači, pozdravim još jednog drugara, ne zaboravim ovom prilikom dečka iz Kljajića koji je ove 2 godine dominirao tamo u onom regionu, napravio 4 juniorska rezultata prošle godine i napravio 2 seniorska i mislim da će, koji je na periferiji izuzetno teškim uslovima i mislim da će biti mnogo dobrih i perspektivnih takmičara. Znači u cijeloj Srbiji, to želim da kažem, jer i na severu i na jugu ti golubi lete, znači u cijeloj Srbiji, bez lažne skromnosti, želeo bih da kažem da su to golubi koji dominiraju izuzetno visokim i dugim letom, kružnim, i koji su jako mekani i laki za rad, što je jako bitno. Ja sam se trudio celog života da napravim, mada i nisam lako napravim, što kaže Tala, ja sam mnogo ceo svoj život, uložio sam u te golubove stvarajući ih i uvek sam želeo da napravim samo ekstremno, izuzetno kvalitetne golube koje ne prave greške, znači koje lete izuzetno pošteno, znači lete korektno, znači kad dođe drugari, komisija je ta koja dođe i ode i suditi i odsuditi, a drugari koji ti su ti u dvorišti, sa kojima se družiš, sarađuješ, ako ti oni pruže ruku i kaže da to valja, onda je to priznanje za mene najveće. Znači tako bih želeo da kažem, znači ti golubi svuda lete u Srbiji, a najdraže mi kad lete tako kod mojih drugara i kod prijatelja i ja kažem to mi je neka satisfakcija za dalji rad, a mislim da će tako i oni nastaviti, jer vidim da su krenuli izuzetno uspešno i mislim da do sada su ostvarili dosta vrhunskih rezultata i dvocifreni, što je jako bitno.
a sad u budućnosti će se vidjeti da će dostići taj vrh golubarstva, kao što kažeš, kao što je meni želja za senior, tako mislim da će oni napraviti jedan, za godinu dana jedan vrh rezultat koji će biti, o kojem će se sigurno pričati narednih godina.